Efendije Đanko, recite mi molim vas, zašto nam se dešavaju ove nesreće i kakve pouke ljudi u nesreće nam može da izvuče zaključke iz ovoga? Ove nesreće znači mogu da budu opomena, mogu da budu kazna i mogu da budu iskušenje. To samo Bog zna zbog čega se to događa, ali ono što je na nama kao vernicima, da mi pomognemo ljudima u nesreći, i to je naša verska obaveza. Ovo sve ostalo nije na nama, to je između Boga i ljudi. Znači Bog zna da li kažnjava ljude, Bog zna da li opominje ljude ili Bog zna da li iskušava ljude. To, mi smo videli, to je pogodilo i dobre i loše i one koji su manje dobri, oni koji su manje loši i tako dalje i tako dalje. Znači ono što je na nama je da pomognemo u nesreći nam, to je naša verska i ljudska obaveza.